Da li je Miroljub bio skeptičan po pitanju religije na počecima sopstvene religioznosti? Ako je, kako je rešio taj problem? Ja nisam uopšte bio skeptičan po pitanju religioznosti, po pitanju Biblije, kad sam dobio naučne dokaze da je Isus ustao iz groba. To je bio kraj svake priče. Onda sam ja samo tražio dokaze da vidim gde Bog govori. I krenuo sam od Biblije, pošto mi je ona najbliže. Ali sam bio spreman da odbacim Bibliju ako nemam dokaze. Da sam dobio dokaze za Kuran ili za Vede ili za Bhagavad Gitu, ja bih prihvatio taj koncept. Znači, mene interesuje nauka, mene interesuju dokazi. Mene ne interesuje nikakva verovanja, ja nisam vernik. Isto ko Mihajlo Pupin, koji kaže, ne, ja ne verujem da Bog postoji, ja znam da on postoji. Znači, mene interesuje nauka i Biblija je udžbenik. Udžbenik. Iako mnogi teolozi kažu da nije udžbenik. Biblija je udžbenik iz geologije, iz fizike, iz medicine, iz higijene, iz porodičnih odnosa, iz zakonodavstva, iz svega. Udžbenik. Ja sam onda krenuo da istražujem gde Bog govori. Jer nelogično je da je Bog stvorio ovaj svet i pustio ga da on ide kako hoće. To je nelogično. Bog koji je stvorio ovakvu predivnu prirodu. To je Bog ljubavi. I Bog je nama dao sve instrukcije ovde. A to ljude ne interesuje. Neće čitaju. Lakše mu je da veruje stručnjacima. To je isto kao što je ljudima lakše da veruje lekarima nego da se informišu o higijeni, o zdravlju i da žive zdravo. On živi nezdravo kad ga nešto zaboli ode, ovaj mu da lek, on zvizne. To su lenjivci, intelektualni lenjivci. Tako da mene ništa nije pokolebno, nego imao sam neka pitanja kako ovo, zašto ovo, zbog čega ovo, i onda sam tražio odgovore. Znao sam neki ljude koji odlično poznaju Bibliju i onda sam s njima razgovarao. Kako ovo? Tako i tako. Gde to piše u Bibliji? Evo ovde piše. Okay. A kako ovo? Ja sam imao jednu svesku da sam zapisivao pitanja. Onda je bio jedan teolog, ja sedim s njim po 7 sati. 7 sati? 7 sati ja njega ispitam. A kako ovo? A zašto ovo? On kaže ovde. Gde to? Ja zapišem u svesci. Druga Mojsijeva 15-17. Ovo. Onda kad sam krenuo da istražujem nauku, imao sam jednog čoveka koji je bio vrhunski stručnjak za nauku i Bibliju. Onda s njim imao sam 1000 pitanja. Kako ovo? Zašto ovo? Zbog čega ovo? I onda on, pošto nije imao vremena, puno on kaže, aj ti dođi kod mene na posao. Tu gde je on radio. Ja dođem kod njega na posao i sednem, on tu radi posao, taj koji je radio, i ja njega ispitujem. I on radi i priča sam. Ostanem po 7 sati s njim. Ispitujem, a kako, a čekaj, objasni mi ovo, a kako ovo, a zašto ovo? U sitna crevca. Kaže, ovo imaš ovde u ovoj knjizi, pročitaj. Onda uzem knjigu pa pročitam detaljno. Ja sam to gutao, da bi imao odgovor na sva pitanja. Ako slučajno neko postaje pitanje vezano za Bibliju. I zato je moja glavna disciplina naučna verifikacija Biblije. Ja sam na tome i doktorirao. Mislim, čisto da imam i ovo zvanično goveđe pokriće. Doktorirao sam sa pohvalama, sa cum laude. To je jedno od najviših zvanja. Imao sam u komisiji 2 akademika. Ko je imao u komisiji za odbranu doktorata 2 akademika? To će retko. I da je pred 2 akademika doktorirao sa pohvalama. Tako da ja imam najveća zvanja što se tiče akademskih titula. Iako ovi satanisti će uvek da kažu da sam ja lažni lekar i lažni doktor i tako dalje. Ali to je po strani. Pametne ljude ne interesuju moja akademska zvanja i što sam ja završio. Nego iznes pametnog čoveka interesuju dokazi, kao što i mene interesuju dokazi. Ja sam istraživao dokaze. I što sam više istraživao, to sam se više fascinirao dokazima koje je Bog dao u Bibliji i izvan Biblije, jer svi dokazi koji su pronađeni, koje je nauka otkrila, oni samo potvrđuju Bibliju. Nigde se Biblija, nijedno naučno otkriće ne osporava Bibliju. Biblija je pre otkrila i objavila neku informaciju nego što je to nauka otkrila. Nauka samo potvrđuje ono što u Bibliji piše. U Bibliji je to mnogo ranije zapisano. Tako da nisam imao... Ja kad sam dobio dokaze za Hristovo vaskrsenje, to je bio kraj priče. To je mene šokiralo kad sam ja dobio dokaze za Hristovo vaskrsenje. Da je Isus ustao iz groba, da je pobedio smrt. Da smrt nije kraj. Zato se moja prva knjiga zove Nauka i problem smrti. To je naučni dokaz i rešio problem smrti. Znači, rešen problem smrti.
Postoji tvorac koji može svakog da ponovo stvori. I obećao da će sve ljude ponovo da stvori. To je obećanje koje niko ne može da ospori. To je proročanstvo Božje volje. To ne može niko u svemiru da ugrozi. Bog će sve ljude ponovo da stvori. Sve koji su umrli. Jedne na večni život, druge da im sudi. To je fenomenalno. Znači, Bog je vlasnik života. Ne mogu mene satanisti da ubiju. Mogu samo da mi skrate ovo zemaljski život, ako im Bog dopusti. Tako da ne mogu oni meni ništa satanisti. Šta je Bog? Mogu da me dignu u vazduh. Pa šta? Ja u mom sledećem trenutku sam živ. Jer taj period od kad me ubiju do Hristovog dolaska, to je za mene spavanje po Bibliji. To je za mene trenutak. Tu nema snova, nema. Oni me sad ubiju, ja u sledećem trenutku sam živ. Ne mogu oni meni ništa da oduzmu. Mogu da mi oduzmu dostojanstvo ako ja dozvolim. Da mi oduzmu Božje obličje ako ja to dozvolim. Ja se borim da ostanem u sedlu, da ostanem na Božjoj strani i da Bog preko mene što više pametnih stvari uradi. Može Bog bez... Nisam ja potreban Bogu. Bog voli da radi sa mnom, sa svojim detetom. Bog može preko magarice da progovori. Imaš u Bibliji, razumeš, onaj buzdovan jaho magaricu išao tamo gde nije trebao da ide i magarica progovori. Magarica ga ukori. Bog preko magarice progovori. Može Bog preko magarice da progovori, nije potreban Miroljub. Ali meni je zadovoljstvo i čast da sarađujem sa Tvorcem. Budeš u armiji, neko ide u legiju stranaca. A ti možda budeš u legiji sinova, Božih sinova, a budeš Božji vojnik. To je mnogo veće nego legija stranaca. Treniraš se, čitajući Bibliju i primenjujući u praksi da budeš Božji vojnik, Hristov vojnik. I Hristos je komandant nebeske vojske. I budeš njegov vojnik. I onda možda te uzvisi na vrlo visok, da dobiješ vrlo visok čin. I preko tebe da radi mnogo velike stvari. Isus je to rekao. Kaže, činit ćete veća čuda nego što sam ja činio. Ako budete verovali u mene. Ako budete bili na mojoj strani. Isus Navin se krši tamo s ovim satanistima. Zalazi sunce. Pazi kakva je to bila veza sa Bogom. Zalazi sunce, on se krši sa satanistima, nije ih sve odvalio, ima da zađe sunce, neće ništa da vidi. I on se moli Bogu, kaže, Bože, zaustavi sunce da ne zađe tamo za horizontom, da odvalim ove sataniste, zalazi mi sunce, neću stići da ih odvalim. Bog zaustavi sunce, brate. Zaustavi rotaciju zemlje oko svoje ose. I onda kad ih je ovaj sve odvalio, onda je zašlo sunce. Znači ti možeš od Boga da... Šta je Bogu sunce i mesec i zemlja? To je za njega klikeri, razumeš, za frkancije. Zamisli, moli se Bogu, ovaj zaustavlja rotaciju zemlje, brate. Ali to može da... Tako možda se moli neko ko ima zajednicu sa Bogom, koji to doživljava, koji je to proživeo, koji zna ko je Bog i šta je Bog. Razumeš? Ovi pilićari, to je si lud, brate, ja molim Bogu da zaustavi sunce, brate. Možda se moliš šta hoćeš, što ima smisla, što je razum. Mislim, je Bože poslao da odvalim sataniste, jesi. Daj zaustavi sunce da ih razvalim, inače će da se razbežu, posle treba da ih jurim tamo po šumama, ovo. Nema problema, aj zaustavi sunce, brate. To su za neznabošce naučno-fantastičke priče. To je čista nauka, to je čista logika, to je čista fizika. Ja po fizici sve slabije sile se pokoravaju jačoj sili. Najjača sila u svemiru je Bog. Kakva sila gravitacije i rotacije, pa Bog je jača sila od sile gravitacije. I sila gravitacije mora se pokorava Božoj sili. Kraj priče. Razumeš? To se tako radi, vata. Možda sledeće pitanje doktoru Stankoviću, ako se niste umorili.